Nazrela sam se i otkrila novu dimenziju života. Pa zato ti tako svetliš. Jasno je da ti nemaš ni robu, ni para da kupiš svoju slobodu. Niko ti nije kriv. Sam si to dobro. Uroš je moj bivši muž. A Veljko je? Aha. A Veljko je arhitekt i moj dečko. Nemo ništa govoriš moja ženi. Tebe je muž varao, pa sad ti hoćeš na meni da se svetiš, jel to u pitanju? Regionalna premijera nove sezone Azbuka našeg života. Gledajte na svim pametnim televizorima. Samo Vojo.